Ovo je regionalni radio Sombor na frekvenciji 97,5 MHz. Prve februarske srede u ovoj godini imali smo priliku da se susretnemo u Somboru u srpskoj čitaonici Laza Kostić, gde je održana tribina Sloboda za petoricu u organizaciji Gradskog komiteta Komunističke partije Sombor i Društva Srpsko-kubanskog prijateljstva sa profesorkom Ljiljanom Bogojevom Sedlar, članicom ovog društva. Inače, tribini je prisustvovao i gradonačelnik Sombora Nemanja Delić, koji je priredio i prijem za ambasadorku Kube i goste, čelnike Komunističke partije, kao i predavače na tribini i govornike, a bili su to njena ekscelencija Mercedes Martinez Valdez, ambasadorka Kube u Srbiji, predsjednik Komunističke partije Josip Joška Broz, pisac Igor Petrović, kubanski interbrigadist i profesor Ljiljana Bogojeva Sedlar u prepunoj velikoj sali srpske čitaonice Laza Kostić. Profesorka Bogojeva, evo ja kao skopski makedonski vojnik. Evo, radnog grada. Evo, to su nam sad te interakcije veze, znači vi ste Skopljanka, a ja se osjećam velikim delom, kaže moja vtora tatkovina. Jel tako, ja sam tamo rođena, pa sam otišla, vi ste došli, ali u svakom slučaju imamo iz prve ruke iskustva. Odlično, evo, sudbonosno smo, možemo tako reći, suđeni jedni drugima. To ste vi najlepše rekli. Kakva bi bila poruka sa večerašnjeg skupa u odnosu na vaše bogato iskustvo? Jeste li zadovoljni pre svega ne samo odzivom nego i reagovanjem publike? Sombor je divan grad i ovo je jedan od najlepših prostora u kome smo do sad bili u prilici da boravimo. Mene za Sombor vezuju i studentski dan, jedna od mojih najdržih drugarica iz Sombora, tako da nekako sam i očekivala da će to biti ovoliko dobro kao što je bilo. Nema dovoljno omladine, ali dobro, svi su ovo nečiji roditelji, tako da je moguće da će krug biti širi nego onih koji su ovde fizički bili prisutni. Šta da vam kažem? Trebalo bi da je svima dovoljno jasno u kakvoj situaciji nalazi svet, a u njemu i mi. Tako da akcija bi mogla da bude... Da, šta je ono konkretno što bi moglo uz tribine, objašnjavanja, filmove na ovaj popularan način, kako zaista animirati mlade koji su dugo u učmalosti jednoj? Pa ja to pokušavam da radim i na fakultetima na kojima predajem i verujte mi, ja sam uvijek iznenađena koliko je to jednostavno. Ja se sećam da sam čak predavala na Bošu, a to je onako ekstremno konzervativna škola, i da je predviđeno bilo da držim jedno predavanje. Tu je uvek bilo više predavanja na insistiranje tih predviđeno desničarskih lidera buduće desničarske Srbije. Tako da to nisu ljudi koji nisu inteligentni, već nedovoljno obavešteni, a onog trenutka kad im ponudiš izbore preko kojih bi sami bez nekog mog ili tuđeg posredovanja mogli da dođu do onih informacija koji su im namerno uskraćene, prirodna ljudska inteligencija se probudi. Tako da je ta odlika radoznalost i znati želja ono što u mladima treba se čuvati, a kad vi pogledate štampu i okruženje u kojem živem, ja sam se juče vozila autobusom, devojčica sa Facebook životima, koje su slepe i gluve za sve drugo što se dešava, to je prosto strašno. A onda oni koji ne koriste Facebook, ali čitaju petperačku štampu koja cveta, zaista je sposobnost njihove radoznalosti i znatiželje da odoli invaziji onih koji žele da ih vežu za trivijalnosti, gluposti, šund, kič, već ne znam kako to da nazovem, je ogromna. Tako da bi ja voljela kao jednu meru da se napravi analiza onih koji su zaposleni i obrazovani koji rade na proizvodnji tih stvari, koji su najveći neprijatelji naroda u ovom času, čisto da se zna, da i to postane sastavni deo ovoga. Kako afirmisati vrednosti zapravo te potencijale? Pa ja mislim da je najjednostavnije da ljudi mogu da vide da oni uopšte postoje. A ono što se selektuje, bira za ovaj narod od strane onih koji su pod znacima navoda obrazovani i zaposleni je zapravo ta najveća prepreka. Vi odete na festival neki filmski koji se dešava u Beogradu i možda pogledaš najbolje filmove na svetu tih nekoliko dana, a posle toga neko u ime ovoga naroda kupuje najveći šund i kič koji se uglavnom posle toga daje. Ja sam iz onog Beograda kad si ti mogao da biraš
u toku jednog poslepodneva da li hoćeš da gledaš češki film ili japanski film ili brazilski film. Svi bioskopi koji danas više ne postoje. Sad imaš nekoliko multipleksa u kojima se umesto 10 filmova iz 10 različitih zemalja daje 10 američkih blockbustera, od kojih ne znaš koji je grozniji od groznijeg. To neko ovdje svom narodu radi, zbog određenih interesa koji, ne znam, da ne trošimo vreme, da pričamo o njima jer su dobro poznati. Tako da ja sam imala lično iskustvo da onog trenutka kada mladi mogu da saznaju da postoje druge stvari, da se oni neverovatno požrtvovano pozabave time šta posle biva, ja ne mogu da znam, ali nije ni bitno. Bitno je da su oni došli do informacije koje su im uskraćene, našli priliku da svoja nejasna nezadovoljstva izoštre, da shvate neke stvari i da onda sami odluče na koji način će se oni boriti za svet koji je dostojan njihovih potencijala i nekakve ljudskosti. Brojke i statistike uopšte dovoljno govore, podvlači profesorka Bogojeva Sedlar. Mislim, šta da vam kažem, ako pogledate statistike u tim evropskim zemljama i ostalim svetskim zemljama koje sebi daju za pravo da drže lekcije svima, statistike o njihovim mladima, mislim, to je poražavajuća stvar. Oni se time naravno ne hvale i pokušavaju da ih sakriju. Oko 50% mladih ljudi, dece u Americi, imaju tako teške psihičke probleme da ih oni leče najjačim drogama za šizofreniju. Već decenijama, da ne kažem vekovima, deca koje odrastaju na zapadu signaliziraju da je zajednica u kojoj treba da se uključe potpuno protiv potrebama ljudskog bića. Samoubistva rastu, drogiranje, sve te stvari. Mislim, zamislite vi šta oni rade, oni sad organizuju odrede vojske i policije koji će se boriti protiv droge, a ne ukidaju uzroke koji navode ljude da uopšte beže od stvarnosti koje ne mogu da kontrolišu, razumete? Znači ti nećeš da ukloniš uzrok, ti nećeš da beznađe, bespomoćnost u ljudima. A dijagnoza već postoji. Da, naravno, znači ti ćeš i dalje čuvati sve te oblike života koji u njima izazivaju to stanje i potrebu da pobegnu od stvarnosti, jer u njoj ne mogu da se snađe, nego ćeš ti da loviš one koji rasturaju drogu, a društvo će ostati tako kako je. Šta sad tu još dodatno reći? Treba se boriti za... Evo, sad je neko snimio film o jadnicima. Ja kažem, na kom je Marsu živeo Viktor Hugo kad je napisao Jadnike? U toj istoj Evropi koja sad... Koja ostaje ipak nama. Ne. Evropa ima svoju tradiciju. Ova tradicija Evrope koja, ali kažem, treba i u Evropi izabrati one koji su kao Viktor Hugo videli te jadnike. Hvala vam puno. Hvala. Profesorka Fakulteta dramskih umetnosti Univerziteta u Beogradu Ljiljana Bogojeva Sedlar inače održala je do sada niz predavanja o istoriji i stvaranju kubanskog i latinoameričkog kulturnog entiteta, govoreći o posljedicama američke blokade ostrva, o savremenim i tradicionalnim kubanskim temama, kao i o pripremama i nastupima mladih generacija koje se zalažu za petoricu kubanskih zatvorenika u imperiji. Vi ste uz regionalnu frekvenciju Radio Sombora 97,5 MHz.